Ženski futbalski klub Jedinstvo iz Pirota uveliko se priprema za debitansku sezonu u prvoj ligi Srbije. Po dirigentskom palicom tandema Miladinović-Vučić, devojke treniraju već desetak dana. Treninzi su dva puta dnevno, a probleme im zada je epidemija koronavirusa jer moraju da poštuju preporučene mere zaštite. Podeljeni smo u grupama. Od danas važi to pravila, pravilo desetu grupu. Ja i trener Miloš smo tu zaduženi za devojčice. Radimo sve po Što bi rekli po propisima, što je i krizni štab propisao, ne mogu da se žalim, deca rade stvarno dobro, to jest ekipa odlično je za sada, čak i bolje nego što smo očekivali. Trebali smo da igramo trening utakmicu protiv Mašinca u Nišu, naravno zbog situacije je odložena je utakmica, pa smo odigrali ovde između sebe u sredu prva trening utakmica protiv dečaka. Zadovoljan sam, treba još da radimo, tek nam predstoji težak period i da se borimo, šta da kažem. Biće problem za ove utakmice prijateljske koje smo već isplanirali, sad su zatvorili granicu s Bugarskom. Sve je pod znakom pitanja, čak i prvenstvo, ali na nama je da radimo i da se spremimo i spremni da uđemo u to prvenstvo i da pokažemo šta znamo. U klubu se ponašaju domaćinski predsednik Vučić ujedno i trener Golmana. Devojke sa strane koje su dovedene kao velika pojačanja za sada da rade individualno u svojim gradovima. Rade individualno, dobile su program, očekujemo ih na toj generalnoj probi i pre toga ako mogu da dođu, pošto je stvarno situacija teška, devojčici iz Dimitrograda su ovamo, malo ne organizovali smo im pripreme, spavaju jedne kod drugih i to je to, druže se, pravimo atmosferu. Ja sam ne, prezadovoljan i da. atmosferom i is... rade, nemam, nemam zamerke, nastavljamo da radimo, kažem danas izbegnu povrede, da nas izbegne virus jer ako se uvuče u klub već je opasno. Za sada nikakvih problema nema. Za sada nikakvih problema nema. Pripreme služi i za građanje tinskog duha. Juč su devojke imale izlet do Vlaške planine. Domaćinim je bila golman Dragana Kirov. Treninzi tokom leta su uvek teški, ali naše futbalerke imaju veliki motiv. To ističe i jedna od uzdanica ekipe, Maša Đunić. Pa za sada treninzi protiču super. Jedina nam teško padaju vreme i vrućina, ali sa željem za rad je sve lakše prva liga, pretpostavljam veliki motiv za sve vas. Pa motivacija je pogotovo velika zato što ćemo da igramo sa jednim od najboljih klubova iz Srbije. Ako ne bude nepredviđenog odlaganja, prvenstvo prve lige Srbije za futbalerke počinje 15. augusta.